Poslednji dan Niškog sajma knjiga, a gužva kao da cela manifestacija tek počinje. Nišlije šetaju, razgledaju, kupuju. Samo što smo stigli, tako da još uvek gledamo. Ništa posebno. Dobro je, za sada je dobro, cene su u redu. Ali tražite nešto specijalno? Ne, ne, više ovako, prati. Tražim nešto posebno i našao sam nešto posebno, sad ću to da pazarim. Šta? Pa ne previše zanimljivo širokoj publici. Neka memoarska kazivanja Živana Živanovića. Izlagači su zadovoljni brojem posetilaca kao i brojem prodatih knjiga. Kažu da su se ove godine, za razliku od prošlih, tražile knjige proverenih autora kao i istorijski romani vezani za Veliki rat. S obzirom na opštu situaciju u društvu i u našem gradu, ovo je preko očekivanja i ljudi jako vole knjige. Ja vidim sa koliko pažnje, koliko su obavešteni, koliko znaju šta smo ove godine izdali. Mnogo su zainteresovani za istoriju, za sada je aktuelno ovaj Veliki rat, Prvi svetski. Mi smo to dobro propratili i to je baš onako pobudilo interesovanje Nišlija. Kod nas standardno i najbolje se uvek prodaju dečije knjige i ono što je nama posebno drago, ljudi se negde vraćaju pravim vrednostima, tako da na ovom sajmu kao i na Beogradskom jako puno smo prodavali Meše Selimovića i Milorada Pavića sabrana dela, tako da su to onako, da kažem, neka dela koja bi istakao posebno za ovaj sajam. Niški 51. sajam knjiga i grafike trajao je od 24. do 30. novembra. Na sajmu je više od 70 izdavača prikazalo ovogodišnju ponudu beletristike, stručne i dečije literature. Geopoetika je dobila nagradu Presad mudrosti za kompletnu produkciju.